Kada pitate Piroćance koji deo grada je za njih najlepši, velika većina će vam reći Kej na Nišavi. Mislili smo da je on najlepši kada zelenim površinama između stoletnih lipa pored Nišave za gospodare deca tokom jesenjeg i prolećnog krosa, ali današnja manifestacija je pomerila granicu korak napred. Sjajan način da se zaokruži obeležavanje velikog jubileja 100 godina postojanja Keja. Upravo smo to i hteli, da završna manifestacija bude šetnja sa decom, da svima bude puno srce, puno pozitivne energije i uspeli smo u tome. Ovakve manifestacije bude lokalnu povezanost, pripadnost lokalnoj zajednici i u pravom smislu te reči je to i urađeno. Više hiljada dece iz svih osnovnih i srednjih škola, svima smo podelili bedževe sa raznim porukama i želimo da ove slike sa Keja osvanu na društvenim mrežama i da ceo svet, bukvalno ceo svet vidi šta Pirot ima, a ima jednu lepotu u centru grada koja služi za šetnju, za rekreaciju, za radost i tako treba i da ostane. Nije neskromno reći da Pirot ima najlepše šetalište u Srbiji i mnogo šire od toga. Mi smo se ove godine potrudili da uradimo takozvani facelifting Keja. Čistili smo Kej, sve mostove smo ofarbali, ofarbali smo klupe, pogledali smo da li ima nekih sitnih popravki što se tiče orezivanja grana, malo nekih drugih sitnih popravki, doterali smo ga da bude lepši nego što je ikad bio. I tačno je, ovo je tek prva stogodišnica Keja. Svako od nas na svoj način doživljava Kej. Pitali smo učenike pirotskih škola šta njima znači. Zovem se Dunja Stanković, idem u osnovnu školu Duša Radović i Kej za mene znači jedno prelepo mesto gde su nastala puno druženja, prve ljubavi. Voliš da dođeš, da se pročitaš? Da. Mnogo, znači prelepo je, em što je tu reka Nišava, em što je lep vazduh, čist, priroda je lepa, zelenilo. Ja sam Janko Potić i dolazim iz škole Vuk Karadžić i za mene Kej znači deo našeg grada Pirota i... Ovde je najlepši? Da, najlepši. Da li dolaziš da se igraš, da šetaš, da se kupaš na Nišavi, kaži nam. Pa dolazim ovde da se šetam i da se kupam, leti. Ja sam Dunja Jovanović i dolazim iz osnovne škole Dušan Radović. Pa Kej je definitivno najlepši deo našeg grada i ja ovde često dolazim sa društvom da se šetamo, da se družimo. A slikom koju smo danas postavili ostatku Srbije i čitavom svetu, svi možemo da se ponosimo. Kej i Nišava okupani suncem u punoj lepoti. Još kada je reka mladih krenula u šetnju uz Nišavu, mnogima je srce zaigralo. A baš ti mladi ljudi imaće težak zadatak da taj isti Kej čuvaju za nova pokoljenja.